Uvek je čast sredstva umetnici kako je Milena Dragić, prva, prava i neprikosnovena dama jugoslovenskog i srpskog filma. Glumica koja je vrlo rano dobila evropsku nagradu za glumu u Taormini, a pre toga u Veneciji, pa 1980. godine i u Kanu. Za to vreme kod kuće, dve zlatne i četiri srebrne arene, bezbroj drugih nagrada, popularnost, slava i poštovanje koje sledio i samo Milenica. Kako god okrenete, Milena Dragić je najnagrađivanija glumica sa najvećom i najraznovrsnijom filmografijom od blizu 100 igranih filmova i tako redom i tako dalje do prostora i pojmova koji više ne postoje. Nešto sam ti dalje. Zajedno sa Batom Živojinovićem i Ljubišem Samarđićem, Milena Dragić je činila sve te krojstva naše srednje umetnosti, postavljajući simbol naših ne samo filmskih filmova. Kako da se oba da bude nikad? Ona je tih neponovljivih 60. godina prošlog veka, bila heroina ratnih i poratnih filmskih epopeja, ali i zvezda crnog talasa kod Nikoneva, Pavlovića, Rakovića, Draštovića i pre svega zaštitni znak opusa Puljuša Đorđevića. Iako je imala sreću da podjednako dobro igra u svojim svim žanrovima, publika ju je najviše voljela kao komičar. Od malene u Prekobrojnu do Lepe Trajković u ljubavnom životu sina i Budimira. Vojislave Trajkoviću, to nalazi. Do Svetlane u radu i tati na određenu vremenu i lirski uzvukane Gordane Diklić u Nije lako smo stavili. Ne vidite li vi da Gordane stoji? Ne. Ja sam ateista. Nije bilo trenutno nisam verovala da postoji. Kad je prošlo vreme glavnih uloga, Milena Dragić je pokazala kako pravi umetnik, kad ima dobar tekst, briljira i na malom prostoru. Šta je to? Šta ti je pre metalu? To su Anica moja ono. Iako je sve reći za ovu na film, to je s godinama je bilo zovu, jer se sada poslednji sveti Georgi je izašao 2009. godine, Milena Dragić radi u drugim medijima i čeka poziv svesnoga ne samo da želi, već da može da igra i da joj pripada još uloga, ali dobro, u jedinu. U vremenu u kome se smatra da svi mogu sve, Milena Dragić i dalje je uporno odgovoran profesionalac koji se ponaša kao na početku karijere koja je počela 1958. godine, pa računajte koliko traje. Ona nastavi jubileje, niti je drugi odrežava. U njoj je još uvek njenoj djevojke se doručila kao je učio za Marijinu, kao je sam normalan svet, s često je što bio što, sanjujući i će biti kriče. Balet je ipak u to vreme za mene bio primarna stvar, znači ono časovi uveliko i sve to, ali možda jedna replika jedne od mojih divnih profesorki, gospođa Sonja Dečinović, koja mi je predavala karakterne igre. Jer mi nismo imali samo klasičan balet, da smo imali i klavijer, i solfeđe, i karakterne igre, i folklor, i istorijske igre, i sve to, skoro 12 predmeta, paralelno kao druga srednja ovaj škola. I na završnom ispitu, čini mi se 7. godine, ona meni kaže, znaš, dete, ti imaš smisla za to. Kaže, ti si igrački u redu ovo donela da pusti. Međutim, ti si i glumački toliko to radila da ja prosto to moram da ti kažem. I stiže u baletsku školu jednog dana jedna ekipa
bili smo na času, ekipa iz Bosne filma, tu su asistent, naravno tada nisam uopšte znala ko je tu ko, znači roditelj Hradišek Čak, oni su nas nekoliko izdvojili i onda su zakazali da se dođe u aparat film. Mi smo tu imali probne snimke. I prvo smo ušli širi izbor, pa onda bio uži izbor. To se nekako dešavalo pred kraj još školske godine i baletske i gimnazije. Znači, čak u maja meseca. I onda su obavestili roditelje su pozvali po i da su oni odlučili da ja idem glavnu ulogu tamo u nekom filmu koji se zove Vrata ostaju otvorena i da ja treba da doputujem na snimanje u Sarajevo gde ću morati da boravim jedno dva meseca. E sad je to izbezumljenje u kući prvi put treba napustiti kuću ja sama. Devojčica, brige, katastrofa. Međutim, u Sarajevu sam imala rođake, dve, da kažem, tetke koje su živjela u ta ondašnjoj Dositejevoj ulici. Sada se ta ulica zove nešto drugačije. Dole u samom u centru Sarajeva. I nekako su me pustili. On je vodio glavnu reč, mi smo ga slušali i eto tako sam snimila prvu ulogu. Zvala sam se u tom filmu Marija i eto, tako je nekako počeo sa filmom. Sve bi bilo i u redu sa baletom, da se punom brzinom nije javila Soja Jovanović koja me nekada videla. I kaže, mama, ti moraš da ideš u mom filmu, da bih žali se osnovila. Tu opet susreke sa jednim onako istorijskim spektaklom. Tu veliki glumci za mene. Cica Perović, Cica Stojković, Miljana Iverno, Sonja Flepsen, Olivera Marković, Ljubinka Bobić. Ono, ko ima nasa, nas i mi, mlade zvijezde koje smo to bili. Pa ne, to je, zaista meni je sve to bilo onako, nevjerojatno, nisam ja uopšte verovala, stalno to, eto, slučajno ovo, slučajno ovo, slučajno ovaj film, slučajno, došlo je bolje umeti Voje Najmovića. Niste kavali, ostali su djelati sami. To je Marija, to je stara kuzina.
to je bilo naravno fantastično što sam imao sa Pavlom Lisićem koji je igrao tada glavnu ulogu, jer sam igrala glavnu žensku ulogu, tu je i Dragan Lajković, tu je i Boža Frajt i još neke mlade devojke. I taj film je malo nekako u odnosu, ne znam, na neke druge filmove iz tog vremena bio skrajan, kako je zapostao. A meni je ostao, ostao mi je u glavi, onako kao muzički film. Tako to je naš prvi muzikal. Znači, prvi muzikal, onako. I Bojan Andrić je to izvrsno uradio. Onako, zaista sam zatečena i svatam da je to stvarno nešto što ja volim, da je film stvarno moja ljubav, da moram strašno da budem odgovorna, strašno disciplinovana i sve to, kad su mi dodelili Zlatnu areniju za prekobrojnu, tu sedmi moj film po redu, u Puli. E, tad sam se ono, da tad je to bilo ovako, pa dobro, možda je sada, pa nema više, pa možda ovo, pa neće biti više. I sve tako, do ovaj, kažem, preko problema. Dobar, da ste se povim na ovu sisku. Nisam mislala, gospodin, cenu ti dole mala, pa se kupaj da nije volja. Hvala. To kad biste tamo? Neće da nosi, da li ga uglavnom sa oboj. Gde? Dole, moj more. A ti dobro biti kad se najutiš na sisku, gde mene nema da vićeš. Panine. Sintak. Pito, dajde malo vode. Vidiš ga. Šta ti je rekao što je strma, već mu za vrtko je pak. Vi ste išli i ste krenuli sa filmu Brata Ostalo Crna i onda je sve išlo furio, ja vidim, ja vidim, pet filmova godina. Dakle, vi ste išli i ste vi bili svesni što se vama dobro. Ste vi to, kako ste vi to izgurali? Mislim, vi ste mladi, pole. Ne, ja sam bila zaista strašno srećna i toliko sam se tome posvetila i kada si pronašao svoj dragi kamen, kada si doživete, onda sam se samo pribojavala da to ne izgubi. I trudila sam se, strašno sam se trudila i radila puno na sebi, radila puno na sređivala sa sa kolegama, sa partnerima, divila sa svim starim glumcima, gledala šta oni rade, pratila sve scene, nekad jednom scenu pa ja sada odem, što sam ja snimila. Nego sam sve pratila, koliko god sam bila na snimanju, koliko god sam mogla. Znači, eto, to je samo bilo ne izgubiti to što toliko voli. Tako da je to nešto što, zaista, eto, imala sam sreću da u životu radim ono što volim i to je tako to da ne dobro. Pa tu sam Mikajlo Cito. Mikajlo! Pa Mikajlo! Pa Mikajlo! Sve mi se čakaj na ovome da pliva. Mikajlo! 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 Što si veći na vrtu? Nisam postoje. Uđi bro. A šta je? Hoće pa ne daći. I to je jedno, znači, kada mi snimamo taj film i kada materijali odlaze za Beograd da u Aval filmu u nekim odboru pravni tako otprilike gleda te materijale i mi dobijemo znači informacije šta mi misle te materijale. I onda jednog dana koji se srećam
ne znam dok smo mi dogurali staće sa snimanjem filma. Toliko smo mi toga snimali, ali jesmo dosta. I odjedno dolaze i sada i zapravo zovu Branka Pavlera, zovu njih na neku odgovornost. Da, šta radimo mi to u tom autoku? Šta je to sreba, to katastrofa? Znači, nas to je neka uzbuna. Da je bilo mreten do vedena, do toga se prekrije i dalje radno film. Dobro mi najpi ovo smoki, gori smo, čekamo šta će da bude, naravno, nema to ni ništa, znamo reći da će ovi stari rešiti stvari, šta će biti biće. I dobro je onoga dana, da se ide po završetku filmu, da se film završi. Bili smo svi raspoloženi srećni i sad se čekalo vreme. Znači da mi kažem sve sve to skupa, vreme da mi smo ih jesu mi zaboravili. I jednako danas smo pozvani u ovom filmu. Ja sam bila, nešto se nasjećam da su i drugi glumci bili, i, ali sam ostala napolje da se ne gledam film, jer da opet gledaju film sada. Ja sam opet neka komisija i se da sedim i čekam i da se to završi. I završi se s tim i izlazi. Sećam se glumice Nade Kasapić. Ona je bila i član i Beogradske dramske i na Terazijama i ja to ja dosta pravnost. Jedna prelepa žena, jedna pametna divna gospođa. I sa suzama neko u očima kreće na mene i počinje da me grli, da me ljubi. I česti, pa izlaze drugi svi. Svi mnogo oduševljeni, znači, film u potpunosti postao. I sve u svemu onda Pula, Zlatna mora arena, film fantastično prolazi, Smok i ja postavimo jedan par, glumački, nose nas rukama posle premijera u Beogradu, gde god kao što sada nose košarkaše i sportiste. Bogu Mikajlo! Imali preko 30. Je bilo teško izdržati tu slavu. Slava je onda bila mnogo jača i veća od Pilatesa. I ste bili svesni toga? Pa, to je, to se ne može porediti, mislim. Možda je uopšte šta se tada dešavalo sa nama. Mislim, naravno, ta slava, to se najviše pisalo publike, koja nas je znači, onako prihvatila. Znači, na celom bivšem jugoslovenskom prostoru strašno nas je publika prihvatila, strašno nas volela, podržavala. Tako da su producenti silni koji su nas angažovali znali da neće promisliti kada nas angažuju te i te glumce za filmove koji su tada radili. Znaš, nisam se da je nekako tijelo. Već dva dana, dvije noći. Kada ću se da je ovdje potrebno u sve ovoj škupu, nekako da
ne duži, nijekom iz tu stanena. Ali tako da ti mogu, recite kako mora da biste. Kada se reka nije ima da liječi, da ne mogu se opisati. Ovako mi kad pomisli, da smo vesele štive, da se ne boji. Da se pjesom kaj svaka mogu stoditi. A kad odmaknemo u selu, kako se zabiti. Da se pomisli plakati. Ti je ovdje? Ovdje je. Ovdje će ti kada ostane. Znaš ti? To ti neće. Nema ga. A ne? Moram da baš pravi. To tebi nikom ne. Nego da se ti nije ništa na ljubi. Ja, tek. Sram te ti se tako govoriš. Da ti se ti pitan to mi spolako. Ja sam plakala kod ti u moj glavom u kušinu. Što me nakon neće. Mogla sam go lakati. Ono što je za mene važno, što sam vrlo, što sam nekako na vreme imala u sebi tu neku intuiciju da nikako ne bi bilo dobro da uletim samo u jedan faktor. Dobro je što sam ja to osetila u sebi, a i sreća da se pojave projekti, tako da će se ono tokom karijere transformisati i igrati razne žanrove, što je za mene bilo najzvičajnije od sve. Da sam imala šansu da se to nekako uhvatim u košto sa raznim ljudima. Ovo je nešto da kažem. Došto? Tako, ti ste gledali? Ovo je nešto mi rekao. Svim kod uveći kažem da ste veliki zavod. Ko da kažem, Marija? Svi. Isto da tako ne moram. Moraš ti se početi loši obraćati. Ja sam se učinio. Bolje mi je to. Da ću da ti kažem. Da. Tako. Da li su dolazili? Zbog meni čao. Možete tu. Odgovorite, molim vas, ko je strašio ovu kuću? Ja bih rekao što je učinio to pa su ljubav. Morate me upoznati se. Eto, ima opet ljubav. Ili nikako da shvatite da ljubav nije kao šar. Tu se pravila ne mogu naučiti iz knjige. Treba gledati ljude u lice. Na licima sve piše. I kada se boje, i kada se šale, i kada se mreze, i kada se zaplaka, i kada nešto krije. Ne uzim ti više dok ne uvijek. Imam žet i tvoj. A gdje ti se nekaj sve? Na muž ili nek? Muž od tek sad. Šta ti je? Thank you.
u takvom ste odnosu bili sa rediteljima na snimanju? Ste bili poslušni, jeste tražili instrukcije ili ste, kad ste ostali bez instrukcije, sami tražili puteve? To vas pitam za te reditelje što zvesite, znači Purisa, Mark, Berković, Žika Pavlović, znači, znači ste kad svi znali da vas ste. Pa znate kako, naravno, oni su svi različiti, iako su svi veliki roditelji, naravno, različiti u svom pristupu, kome će to pokazuju i njihovi filmovi. Mislim, na početku sam ja ipak striktno slušala indikacije roditeljske, ali vremenom polako sam počela i ja da nekako dajem neke svoje sugestije ili zajedno sa partnerom da predložimo reditelju, pa tako i Purisu, tako i neka snijemo Kavelevu, Boštanu Farniku. Boštan Farnik, to ste recimo, što je on uradio. Prijedelite, ja mislim, nije pola filma, ali dobra trećina filma smo sami, smoki, ali rane, nešto je da, možda se više nema, i ja snimali sami film, jer smo imali jedan spaket i išli smo po nekim gudurama, govorili tekstove, izdeli te naše uloge. Imali smo kameru montiranu na haubi, sami smo klapu udarali, sami smo uključivali i dogovorili smo se, ne znam da ti ćete kaže, kreće scena. Mi smo to tako uradili, hladnik ne može nam se približiti, niti iz ekipe. Prelutrija bila šta je onda izvolio nam? Glumac udarac. Da, glumac udarac. Sami smo bili. Što se tiče Puriše, Puriše jasno imao u svojoj glavi šta on hoće tog filma. I tačno je da nas je puštao, kako bi osetio da smo prepoznali to njegovo osjećanje za određenom scenom, ali ponačno celim filmom, kako bi se pustio i moje poverenje, ogromno. Tako da, te takve saradnje, te dešavale su se stvarno i to je isto jedno veliko iskustvo. I onda posle dolaze još ovim filmom, da mislim, normalno radimo svoj posao, precizno svako zna sve šta radim, šta radi partner, šta radim ja, nikakve improvizacije, ili se savlada materija do te mere da onda možeš i da improvizuješ, ali da se vratiš uvek na ono početno i da se dobije od tala poća, da se dobije od komedija, da se od drame dobije zaista prava drama ili već ostale stvari već koje su se i dobro. Jeste glumac koji je strašno odgovoran, pa koji se ovdje se kaže psihički, mentalno spremizuje. Ali uloga je kao spravo. Ja mislim da se neko natječe toliko o jednom filmu i prosto, kako da vam kažem, to bi za sportistu bio izazov. Dakle, ste se vi pripremili za to sam to treba pričati, tako da ste cijelo sam rekao. Ako ispričate nam kako ste se ovdje spremili, kako ste odigrali i kako ste vas podnijeli svi ostali. Ali bi bilo baš kada malo lako da vas nešto posmeti. Znate šta, znala sam mnogo ranije, nekoliko meseci ranije skoro, ako ne skoro godinu dana da će Puriša raditi u filmu Cross Country. I ja sam odlučila, ja sam im i rekla odmah ekipi ljudi, ako pošto sam mi je takva, znači vidim scena, da apsolutno je toliko točan, ja moram iz ovih stopa da trenujem i da trenujem. Nađite trenera sa kim ću ja da radim.
smisla prvo krema šta, ma to je točno. Na neću, mislim, dajte, moram da se pripremim za to, ako vi mislite da je jedan toliko, bit će dubova, učko, mislim, već. I oni su našli meni tada poznatog partizanovog trenera Drago Štretac. Znači, i ja sam otišao na taj stadion, upoznala se s čovekom i ja sam počela da trenira. Znači, ja sam trenirala skoro godinu dana. Trčala sam i leti, i zimi, i po kiši, i po snegu, i po vetru, i po... Nema, jedan trening je pravi trening, te kada je došli snimanje, oni nisu mogli da veruju što se dešava. A ja prvi put ću, ja ne znam da sam se ikada bolje osjećao, da sam takvu kondiciju dobila, da bilo je scena da trčim recimo od Ovčar Banja prema Čačku, tamo da ne znam to kada, da ono proletim jer kamera je bila na onom Chevroletu koja stani, stani, proletela si, stani, ženska glava. Tako da, pripremio sam se. Kad si vrata kretnula, u suce me krivila, tu moja dorada, okrutim vrata. Trebalo je misliti na ulogu koju igraš. Znači, nije smelo trčanje da me sputa, da me onemogući, da ja budem zapisana, da sad hvatam vazduh, da ne mogu da izgovorim tekst, da ne znam šta radim. Znači, bio sam svakom takvom zaista spremna. Sam sam bila odgovorna nekako. Bili su fascinantni u njegovoj tehnologiji, da su lirski monolozi, da su jako tipi, i dijalozi se obično sa smokljen, ono na pruzi, recimo, da izgovore po čistu pruzi, razdjeva se nadmiče po hrvarinu, a vi ste uglavno u gro planovicu, drži vas krutno. To jednostavno, ja mislim da nije bilo nimalo lako doneti. Ja ne znam kako ste se vi osjećali u tom trenutku. Meni to izgleda apsolutno savršeno. Kako ste vi to pripremili i izdržali? Upravo te duge lirske dijaloge, monologe koji su fascinantni, koji su teški o smrti, o ubijanju, o revoluciji. Pa, bili smo strašno sve dobro pripremili. Naravno, nije bilo samo naučiti tekst. Nije samo naučiti tekst, nego i taj tekst doneti. Znači, neko svoje lično osjećanje, neko svoj lični odnos prema tom tekstu koji je, ali koji je i pružao sve to da možeš da doneseš tu i takvu scenu. Ja nisam vojnik, ti si vojnik, pravi vojnik, drugi si rok. Podijela ti ima to na spasara kada ti je srce vojnik. Došao si, našao je si sa mnom. Zaboravio na mene čim si ugledao dinamit. A ja to u kruzi nisam pričala zato što sam sve tako da dobio sreće. Dakle, zato sam samo ostala sama. Dakle, ono se nisam osjećala sama. Ali sada kada sam tebe upoznala, ponovno sam se osjećala sama.
svoje neke. Ja sam rekao na početku da ti se moja kosa ne sviđa. A kako ti? Naslonila sam srce na šinu. Šina je bila hladna, videla sam u daljini, ali nisam ispitila da mi ništa govori. Morala sam ja tako da. Htjela sam da išta što kaže, ali iznala da. Iz daljini znam iz daljini čuo se šina i kako se kaže. Znam koja bi da nas je posla da je 2 km da ako uzmora će sva šina terati. Sad mogu slobodno da kažem, ali neću čuti. Reći se da ti više nikada neću vidjeti kao na mašinu. Kako sam ti? U tom vremenu se filovi maksimponizuju. To je jako važno. Znači, mi tu polažemo ispit, to je jedna toliko teška stvar bila. To je posebna škola bila. Znači, da mi ni u deliću sekunde ne budeš slučajno asikron. Znači, ti ne znam, sada kad se to gleda, ljudi misle da je to u polski snima. Ne, to je posebna škola, stvarno koja je strahovito meni kasnije pomogla i za pozorište i za sve ostalo. To je fantastično bilo. Tako da, znači, i u studiju sa tim jednim, ti si morao da budeš sa tim nadahnućem koje je na slici, koje si, znači da pogodiš isto ono stanje koje si slikom donao kada si igrao normalno, igrao si i čuli su saradnici, ali naknadno ovo to što je urađeno, to je još čini mi se doprilo da to bude tako kako je ubedljivo i potresno, gde su to takve scene ili gde su scene neke koje su i lirske. Ma što da se laži? Ti jesi moj tip, a ja nisam na govoru. Ne umem da čekam. Ti se što smeš ako te budem čekao da proradi autobus prema moru. Nego, ti si li vidio sliku onog pičajka što poduži Jordan podaj moru? Šta? A ispod vrata na kraju ispod mora, što se ima da se vidi da umeš od strana? Šta? Ja ću se upat se gleda skoro. Mamo! Idem, posle rata čekam. Daj nešto napisano. Ne znam da se ljubim na moru. Onda rekvirira neku buđinsku kuću. Reći da radimo kao kulturi. Evo pa šta, da ti radim srce moje tome posle. Ja se vraćam rad. A posebno, znaš, prvi autobus i obe ono moje. Neću moći više ovdje da živi. No, onda je uspo nema. A ja ti kratko to. Tako što si rekla, leto. A već pada s njim. To nije smiješno. To su bili spisati. Hajde, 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 hajde